Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama ispričati jedan događaj koji se desio 2018. godine u Kragujevcu. I taj događaj je meni posebno onako privukao pažnju, ne samo zato što su mnogi ljudi tražili da bude obrađen ovaj slučaj, nego jednostavno smatram da ne sme biti zaboravljen jer ima poruku. A sve je počelo 27. marta kada je jedan mladić, posle nekoliko dana bezuspešnog pokušavanja da dobije na telefon svoju majku, odlučio da ode do njenog stana u Kragujevcu i da proveri šta se dešava, jer se majka ne javlja. To je i uradio. 27. marta, oko 10 časova pre podne, dolazi mladić ispred stana svoje majke i sada ono što je meni odmah u startu sada malo čudno, mladić nema rezervni ključ od stana svoje majke, pokušava da dozove svoju majku tako što zvoni, tu ga je sačekao i prvi komšija njegove mame i rekao je da on gospođu nije video nekoliko dana i da se i on brine i eto, i on je isto zvao tog mladića da mu kaže da je zabrinut što se njegova mama ne pojavljuje. I odlučili su da razvale vrata. Svi mi možemo da kažemo s punim pravom, to je sin, ali ako već sin nije imao ključ, logično po meni bi bilo da je pozvao policiju i da u prisustvu policije razvale vrata, međutim, eto, komšija i on su razvalili vrata i njih dvojica ulaze u stan, ulaze i u spavaću sobu mladićeve majke i videli su ženu kako leži u svom krevetu i po izgledu je već nekoliko dana bila mrtva. Bila je sva bleda i nepomična. Mladić se uplašio, odmah je pozvao policiju i policija je došla. Žena koja je bila mrtva u svom krevetu bila je zapravo Vesna Grujičić koja je rođena 1962. godine u Sarajevu. Ova žena je u Sarajevu završila osnovnu i srednju školu, a kasnije se zaposlila i u službenom glasniku Sarajeva. Tamo je radila sve do početka 90. godina. Naravno, u međuvremenu ona se i udala. Krajem 80. godina rodila je 2 dece i kada su počela ratna dešavanja početkom 90. godina, ona je sa 2 male dece došla za Kragujevac. U Kragujevcu je pokušala da se snađe i snašla se, zaposlila se u domu zdravlja i počela je u tom domu zdravlja u Kragujevcu da radi kao knjigovođa. I svi je pamte kao uvek nasmejanu, kolegijalno vrlo druželjubivu ženu koja je važila za ženu od poverenja. Mnoge radnice iz doma zdravlja kada bi imale neki problem, one bi isti podelile sa Vesnom. Zato što se Vesna nije bavila tračarenjem i rekla kazala. Ona je prošla jednu svoju muku u životu, postala je samohrana majka zato što se u međuvremenu razišla sa svojim suprugom, tako je htela sudbina, i borila se kao lavica kako bi izgurala priču školovanja i prehrane svoje porodice. Podigla je i kredit, kupila je stan u jednom delu Kragujevca i tu je živela sve vreme sa svojom decom dok ona nisu stasala i odrasla. Sin se u međuvremenu zaposlio, oženio, počeo je da živi sa svojom suprugom, a ćerka se udala i prešla da živi u Crnoj Gori. Naravno, Vesna je ostala u kontaktu sa svojom decom, održavala je ekstra dobre odnose, posebno sa ćerkom. Bez obzira što je ona živela u Crnoj Gori, ona se svakog dana čula sa njom, a ćerka je neretko dolazila u Kragujevac da je obiđe. I prilikom jedne od tih poseta ona je i donela mami novi laptop kako bi komunicirale preko Skype-a, video pozivom. A za rođendan je mami kupila i 2 nova telefona.
Tako da je ćerka znala čime sve njena mama raspolaže od te tehnike i bilo joj je prosto i njoj neobično da se nekoliko dana za redom nije čula sa majkom, a samo dan pre nego što je prekinula sve komunikacije preko društvenih mreža i telefona, Vesna je stavila objavu na društvenim mrežama, konkretno na Facebooku, gdje je bila slika Vesne, njene ćerke i unučice. I naravno ćerka je odmah htjela da se čuje sa mamom, jer je šerovala tu objavu, htjela je da kaže kako su lepe i to, međutim majka je bila nedostupna. I ona je isto zvala brata. Rekla je da brine šta je sa njihovom mamom i da ode bata da obiđe majku. I on je to i uradio 27. Sada, kada pričamo o Vesni, kakva je sve ona bila na poslu, ona je bila divna žena, kao što sam rekao, imala je puno prijatelja i imala je veliki broj i prijatelja na društvenim mrežama, posebno na Facebooku. Bila je jedna divna duša i svakom je htela da pomogne i bila je jako odgovorna. Znači, ona nikada nije zakasnila na posao. Uvek je dolazila pola sata ranije kako bi popila kafu, kako bi se pripremila za posao i kako bi tačno na vreme startovala sa radom. Znači, svi koji je znaju govorili su da je ona jako savesna žena, što i jeste bila. I slobodno mogu reći, bez obzira što je Vesna bila još uvek u najboljim godinama, nije spadala u onu grupaciju žena koje vole da prate modu. Čak, da ne budem pogrešno shvaćen, izgledala je za svoje godine mnogo starije. Oblačila se konzervativno, nosila je one staromodne frizure. Eto, jedini od tehnologije koji je prihvatila, to je taj laptop i ti savremeni telefoni, ali to je najverovatnije iz razloga kako bi svakog dana komunicirala sa svojom ćerkom i sa unučicom. Siguran sam da je to tako. I naravno sa mnogim prijateljima, a i sa familijom koja je bila rasuta po celom svetu. Naravno, žena u tim njenim godinama, s obzirom da nije imala emotivnog partnera, deca su znači otišla svojim putem, odjednom počinje da se osjeća jako usamljeno. I ona je tu usamljenost na neki način rešavala tako što je odlazila na razne izlete sa svojim prijateljicama, najviše sa posla, a i sa prijateljicama koje je znala ovako iz grada. Obilazila je razne manastire, volela je odlaske na te izlete, kao što je odlazak na Kopaonik, recimo Vrnjačka banja, Sokobanja i da ne nabrajam sada Fruškogorski manastir i tome slično. Vesna je bila baš aktivna po tom pitanju, barem što se tiče te vrste druženja. Sada, Vesna nije bila penzioner pa da ide na te penzionerske ture koje su bile malte ne polubesplatne ili svašta nešto. Imali su razne ponude i privilegije u smislu tih izleta i obilaska. Vesna je još uvek znači bila radno aktivna osoba i falilo joj je još 10 godina do penzije. Međutim, usamljenost zna da nekada čoveka dovede i do nekih pogrešnih odluka, a kasnije ćemo videti i zašto. A sad se vraćamo ponovo na trenutak kada je ćerka, koja je izuzetno bila vezana za svoju majku, došla do saznanja zašto nije mogla da komunicira sa majkom. Prvo, kada je nekoliko dana bila majka isključena sa društvenih mreža i sa telefona, prvo što je pomislila ćerka da je mama otišla na neko putovanje, recimo van zemlje, tipa Bugarska ili možda Grčka. Međutim, nije najavila takav odlazak. I bila je zabrinuta. A s razlogom je bila zabrinuta zato što je njena majka pre svega bila i srčani bolesnik. I tog 27. marta, kada se javio njen brat i kada je rekao: Seko, naša draga majka je preminula, najverovatnije od srčanog udara. Našao sam je u stanu, bila je mrtva u svom krevetu i ja sam odmah pozvao policiju koja je došla sa mrtvozornikom i on je ustanovio da je ona preminula, najverovatnije od srčanog udara u snu i nalazi se u gradskoj mrtvačnici. Ja sam sada preduzeo sve mere
da za 2 dana organizujemo sahranu. Molim te, dođi što pre. Kada je ovo čula nesrećna ćerka, bila je u šoku. Nije znala šta je snašlo. Odmah je pozvala svog supruga i hitno su krenuli za Kragujevac. I ona je 28. ujutru bila u Kragujevcu sa svojim suprugom. Naravno, prvo je otišla u stan svoga brata, tamo su se isplakali zajedno i zajedno su i otišli do stana njihove majke. Kako bi uzeli svu potrebnu dokumentaciju koja im je neophodna da bi prijavili smrt u opštini, odnosno kako bi se upisala u te knjige i kako bi organizovali sahranu kako sve ide. U međuvremenu sin je javio da je Vesna preminula i u radnoj organizaciji gde je Vesna radila, svi su bili onako šokirani, bili su tužni i počeli su da se pripremaju za sutrašnju sahranu. Međutim, ono što je promaklo sinu kada je došao u stan svoje majke, nije promaklo ćerki. Zapravo, ćerka, kao i svako dete koje je jako vezano za svoju majku, hoće da pogleda neke mamine stvari, a možda i da ih zadrži, kako bi je podsjećalo na dragu osobu. I prvo što je primetila kada je ušla u stan svoje majke, to je da na radnom stolu njene mame Vesne nema laptopa koji je zapravo ćerka poklonila svojoj mami. I onda onako ona je u čudu pogledala brata i rekla je: bato, a gdje je mamin laptop? On je onako slegao ramenima i rekao je: stvarno ne znam. A onda je preneražena ćerka rekla: a dobro, a gdje je televizor? Onda se brat tek uhvatio za glavu i rekao je: stvarno nemam pojma. Kaže: dobro, a gdje su njeni telefoni? Pitala je ćerka. Kada je brat rekao da nije ni telefone pronašao u spavačoj sobi svoje majke, to je bilo jako čudno ćerki. Otišla je do spavaće sobe, znala je tačno gdje njena mama drži nakit, otvorila je fioku i došla je do zaključka da kutija sa porodičnim nakitom nije tu. I rekla je: bato, nema ni nakita, naša majka je opljačkana. I brat je odmah uzeo telefon i pozvao je policiju. I prijavio je sve ono što je rekla njegova sestra. Policajci su odmah rekli da prestanu da dodiruju bilo koje stvari u stanu, ali da zapamte tačno šta su dotakli. Policija dolazi, počinje da radi uviđaj. Odradili su sve krim-tehničke radnje, uzeli su otiske prstiju sa svih stvari za koje su smatrali da treba to da urade i posle toga su stan zapečatili, a inspektor, ćerka i sin odlaze do gradske mrtvačnice. Tamo je ćerka videla telo svoje majke i odmah je ustanovila da na njenoj ruci fale i 2 prstena. Zapravo, njen verenički prsten i burma sa venčanja, koju je ona nosila na ruci. Takođe je primetila da fali i zlatni lančić koji je stalno nosila oko vrata, a na ušima nije bilo ni naušnica. Kada je pitala brata: dobro, da li si ti skinuo te stvari? I kada je on potvrdio da nije, a niko nije ni u mrtvačnici, jer kada su dali nalog da se telo iz stana odnese u gradsku mrtvačnicu, na telu nije bilo nikakvog nakita. Inspektori su bili sigurni da je ova gospođa opljačkana. I onda je inspektor obavestio tužioca, koji je tražio da se uradi obdukcija tela pokojne Vesne Grujičić. Obdukcija je pokazala da je ova žena umrla ne od srčanog udara, kako se prvo pretpostavljalo, već da je njena smrt bila nasilna i da je ova gospođa, zapravo Vesna, ugušena, tako što je zadavljena. Naravno, tužilac je odmah tražio od policije da krene sa operativnim radom, koga je sve Vesna viđala i ko je dolazio u njen stan. Policija je pitala sina ko je sve mogao da ima ključ od Vesninog stana, zato što stan nije obijen, nego je lepo zaključan.
i on je rekao da on stvarno ne zna, jer ključ od stana nije imao ni on. I onda je, naravno, operativnim radom policija došla do saznanja da je tih nekoliko dana, kada se Vesna vodila kao maltene nestala, niko je nije video, neko od komšija video je jednog mladića kako ulazi u zgradu baš u tim danima kada Vesne nije bilo, nekoliko puta, a nikad ga ranije nije viđao da je ulazio u njihovu zgradu. Istog je viđao samo tu ispred zgrade kako sa radnicima gradske čistoće prazni kontejnere. Zapravo, taj mladić je bio radnik gradske čistoće grada Kragujevca. Imao je oko 30 godina, kako ga je ovaj komšija opisao, i kaže, nije bio u onoj njihovoj, kaže, radnoj uniformi, žutoj, bio je, kaže, u nekim farmerkama, imao je jaknu i video sam ga 3 puta kako ulazi u zgradu. Jer ja sam često vani zato što imam staru kucu i ona obožava da je šetam. I bio sam oko zgrade i znam da sam tog mladića par puta video u parku sa pokojnom Vesnom, kako isto ovom mladiću daje neke kese sa hranom i sa garderobom. Naravno, policija je rekla ok, nema problema, hvala na ovoj informaciji, ali odeljenje za potrage kriminalističke policije grada Kragujevca već je uključilo praćenje nestalih Vesninih telefona i laptopa. Da li će se negde uključiti i da li će negde biti locirani? I zaista, 28. marta lociran je laptop u jednom naselju grada Kragujevca, tačnije to naselje se zove Koričani, a jedan od mobilnih telefona je lociran u jednom objektu u blizini gradske pijace. I policija je odmah pretpostavila da se to radi najverovatnije o nekom ugostiteljskom objektu. I kada su otišli tamo gde je pokazao signal, saznali su da je upravo tu bio neki mladić koji radi u gradskoj čistoći, koji je bio mrtav pijan i koji je častio nekoliko puta konobaricu i rekao je da eto, jako sam tužan, umrla mi je emotivna partnerka sa kojom sam živeo i dobio sam ujedno i otkaz u gradskoj čistoći. I sada policija je otišla do gradske čistoće jer je saznala o kom je momku reč. Znali su da se radi o Milanu Mladićeviću. Pitali su gde je Milan. Oni su rekli da nekoliko dana nije došao na posao i da ne znaju tačno šta se dešava s njim, a jedan od njegovih kolega je rekao, kaže, mene je juče zvao Milan iz neke kafane i rekao mi je kako planira da da otkaz zato što mu je umrla prijateljica i da on više neće da radi u gradskoj čistoći. I naravno, policija je obratila pažnju na onu kafanu, bez obzira što su znali gde živi ovaj mladić, u kom naselju, i da živi sa svojom majkom koja je bila učiteljica u penziji. Hteli su da ga lociraju i da ga uhapse baš u onoj kafani gde svakog dana dolazi. I zaista, 28. marta u večernjim časovima Milan se pojavio već vidno pripit u tom istom ugostiteljskom objektu u Kragujevcu koji se nalazi u blizini gradske pijace. Seo je onako pijan, naručio je dupli vinjak, naručio je opet konobarici piće, rekao je kako je tužan i kako ga niko ne shvata u njegovoj najvećoj muci zato što je ostao i bez emotivne partnerke, navodno, a i dobio je otkaz u firmi gde radi. To je bila njegova priča. Dok u njegovoj firmi niko nije znao šta se dešava sa Milanom, jer njemu tamo niko nije zapravo dao otkaz. Čak šta više, u firmi su rekli da je Milan izuzetno miran i vredan radnik i da je on toliko onako pedantan u svom poslu, nikada nije zakasnio na posao, nikada nije bio na bolovanju, da je on zadnji čovek koji bi dobio
otkaz u javnom komunalnom preduzeću u Kragujevcu. I policajcima je odmah bilo jasno da nešto nije u redu u glavi ovog mladića. Najverovatnije od prevelike količine alkohola. I tu su ga odmah uhapsili i naravno po nalogu javnog tužioca pretresli su i njegov stan, odnosno kuću gde je živeo sa svojom majkom, penzionisanom učiteljicom u naselju Korićani u Kragujevcu. I tamo je pronađen laptop u njegovoj spavačoj sobi, znači laptop koji je bio u vlasništvu Vesne Grujičić. Takođe je pronađena i kutija sa porodičnim nakitom Vesne Grujičić, u kojoj se nalazila i njena venčana burma kao i verenički prsten. Takođe je tu bio i onaj lančić koji je Milan skinuo sa Vesninog vrata. I kada su ga sada posle pretresa sa tim stvarima priveli u gradski SUP u Kragujevcu, Milan je sve priznao. Rekao je po njegovoj priči, u koju ja ne verujem, da je on Vesnu upoznao preko Facebooka krajem avgusta meseca 2017. godine i da su oni od tada u emotivnoj vezi. Mislim, totalna budalaština. Ali pretpostavljam da je ovaj mladić, bez obzira koliko god da je bio u tom nekom rastrojstvu, pokušavao da napravi priču kako je navodno ubistvo pokojne Vesne izveo zbog nekih emocija, odnosno iz strasti. Ovaj mladić je rođen 1988. godine u Kragujevcu. Znači 26 godina je bio mlađi od Vesne. Njegova majka je bila učiteljica, sada je u penziji. Ovaj dečko je jedva završio osnovnu školu, srednju nije ni pohađao, neko vreme je viđan non stop sa majkom, znači nigde se nije odvajao od svoje majke. Znači nikoga u njegovoj ranoj mladosti nije video da on sam recimo ode sa društvom i da igra recimo fudbal, klikere ili da se bilo kako šali i igra sa društvom. Uvek su ga viđali u društvu njegove majke. On je prosto bio ovisan o prisustvu svoje mame. I to je bilo do njegove 21. godine, kada ga je njegova mama najverovatnije preko nekih svojih starih učiteljskih veza i zaposlila u javnom komunalnom preduzeću grada Kragujevca. I svi ljudi koji su ga znali govorili su da je ovaj momak ekstra dobar radnik. Jedan od njegovih šefova mu je savjetovao da upiše polaganje za vozila, znači da završi B i C kategoriju, kako bi vozio neko vozilo u gradskom komunalnom preduzeću. Međutim, Milan je rekao da njega to ne interesuje i da on planira da do penzije radi samo na kontejnerima. Sve ovo meni ukazuje da je ovaj mladić najverovatnije imao od najranijeg detinjstva nekih psihičkih problema. Pre svega, znači majka je učiteljica. Dečko jedva završava osnovnu školu. Ne igra se sa društvom. Alo, onaj kome je majka učiteljica, on je glavni u osnovnoj školi. On je glavni u fudbalskom timu tom školskom. On je glavni na tim ekskurzijama. On šeta najlepše devojčice. On je glavni baja sutra i u nekoj srednjoj školi. Zato što ima već izgrađeno društvo iz osnovne škole. A ovaj Milan, Miki je povučen, znači nikoga nije video da se igra sa decom, da ima neko društvo, da ima druga. On nije imao najboljeg druga. On nije imao nikog. To što je imao kolege na poslu, to je samo trajalo dok je radno vreme. Posle toga on nikog nije imao. U kafani gde je odlazio, u ovoj kafani godinama, kod gradske pijace, svi su govorili da je on zapravo čudak. Da je uvek sedeo sam i da je ćutao. Da je bio onako, po pričama konobarice koje su tu radile, lepuškast mladić, ali da nije voleo šalu. Nije ulazio u nikakav kontakt sa njima, u smislu da im da neki kompliment, da počne neku priču. Njega su, tako te mlađe konobarice, primetile, nabacivale su mu se, ali on nije reagovao uopšte u smislu da je zainteresovan za njih. Niti je bio zainteresovan za bilo koje društvo.
nešto nije bilo u redu s njim. To je generalno. I sada, jedan takav mladić tvrdi u policiji da je njemu Vesna bila navodno emotivna partnerka. I ne samo što tvrdi, to je pisala cela štampa. Policija ga pita, dobro, jel ti imaš neki dokaz da si bio sa njom u vezi? Jel vas neko video? Jeste vi bili kod nekog? Da li ste bili na nekom putovanju sa nekim? Vesna je često išla na ta neka putovanja, izlete. Da li imate neke zajedničke fotografije? Milan je na to pitanje inspektorima rekao, ne, mi smo tu vezu krili zato što sam ja malte ne generacija njene dece. Ja sam samo godinu dana stariji od njenog sina. Mislim, Vesna je bila jedna divna dama, jedna žena koja pre svega je bila veliki humanista i ja ne verujem u priče ovog mladića da je ona imala bilo šta na emotivnom planu sa Milanom. Ja mislim da je ona njemu iz sažaljenja možda par puta dala nešto od garderobe, dala mu je možda i nekada novac, to nisam siguran, možda kažem. I navodno, oni su tu vezu krili kao zmija noge, da to niko ne sazna i da to nije znao niko od prijatelja, eto da se ne čuje i da ne bi saznala njena deca. Pre svega, meni deluje jako neozbiljno da žena koja ima ozbiljan srčani problem i koja je toliko godina upisana u kartoteci bolnice da se leči na kardiologiji, sada odjednom ima skoro 30 godina mlađeg ljubavnika. Pa to je kao da je popila celu onu bočicu nitroglicerina. Ne mogu da verujem da ona sada ima takve neke potrebe koje naravno podižu ne samo pritisak, nego i zamaraju srce i svašta nešto. Zamislite vi, 30 godina imate mlađeg ljubavnika. Pa to je za Hollywood ozbiljna priča, a ne za jednu domaćicu iz Kragujevca, koja je pritom srčani bolesnik. Druga stvar, zar je vama normalno da jedna žena koja je štedljiva, koja ne želi da ulaže na sebe u smislu neke ekskluzivne garderobe, ona sada sa jednim Milanom koji nema ni svoj automobil, a nema ga ni ona, taksijem odlazi do nekog motela na periferiji Kragujevca kako bi vodili ljubav. Znači daje novac za taksi, daje novac za motel, daje Milanu navodno za svašta nešto, a ovamo je štedljiva, neće da kupi nešto savremeno kako bi obukla. Jeste ona imala lepih nekih stvari, ali to je sve bilo onako zastarelo u smislu mode. Nosila se staromodno. A i to nije logično, da žena koja traži mlađeg ljubavnika ne obraća pažnju na modu i da ne želi da izgleda mnogo mlađe. Ne odlazi ni u frizerske salone, sama sređuje svoju frizuru, ne manikira nokte, ne ide da zateže lice i svašta nešto. Mislim, nelogično je. I na posledku, zašto bi išla po motelima jedna tako štedljiva dama, ona bi svog ljubavnika dovela u svoj stan, ako je njen ljubavnik, iako ga ima. A Milan izjavljuje da je tog 24. marta prvi put došao u njen stan. Mislim, prvi put došao, a navodno u vezi su. Mislim, stvarno ne pije vodu. Ja ne verujem da je on imao bilo šta po tom pitanju sa ovom ženom. I da je navodno taj njegov ulazak, bar po njegovom priznanju u policiji, i doveo do svađe između njega i Vesne i da je Vesna Milana ošamarila u smislu zašto si mi ušao u stan, vidjet ćete komšije iz zgrade, saznaće moja deca. I navodno je to toliko iznerviralo Milana da on nije mogao da se suzdrži, uhvatio je Vesnu za vrat i zadavio je. I onda kada je pala na pod, zamislite šta je Milan uradio. On je ovu ženu odneo u njenu spavaću sobu, skinuo je sa nje tu garderobu koju je imala i obukao joj je njenu spavačicu, kako bi izgledalo kao da spava i kao da je umrla u snu u svom krevetu. A onda je
onu garderobu koju je skinuo uredno složio u njen orman. To je prosto da čovjek ne poveruje. I posle ovoga on otvara fioke njene komode u spavaćoj sobi, tu pronalazi nakit, sa te komode uzima njena 2 telefona, isključuje ih i nosi ih sa sobom. Takođe je pronašao i njen novčanik u kome je bilo nešto novca, uzeo je novac, ali dokumenta i ostale stvari nije uzimao. I nije mi jasno kako njenom sinu nije odmah nešto bilo sumnjivo, kako to njegova majka ima novčanika, nema unutra ni jedan jedini dinar. Ali okej, znači ni to nije bilo sumnjivo njenom sinu, u redu je, a ni policiji, mislim. Baš interesantno. Da sam ja bio na tom uviđaju, ja bi pitao da li ovde fali nešto od stvari, da li je gospođa imala novac, šta je bilo u njenom novčaniku, to se sve pravi zapisnik. Ali okej, neću da ulazim sada u to. Svako radi svoj posao onako kako smatra da ga zna najbolje. Ne zameram to policajcima, ja samo kažem da bi ja pitao sina i izrazio bi sumnju kod tužioca da nešto nije u redu. Jer je nelogično da gospođa u tim godinama šeta gradom bez jednog jedinog dinara, bez obzira što sada postoje razni načini plaćanja. Da li putem kartice, da li online preko telefona i svašta nešto, ali ja znam te gospođe koje su u tim godinama, one uvek vole da imaju nešto keša u novčaniku, što smatram da je to i normalno. E sada, ovaj mladić, Milan, odnosno ovaj zločinac Milan, uzima televizor, nosi ga, niko nije primetio da je on izneo televizor, zato što je rekao da je sačekao da padne noć kako bi bio siguran da ga niko neće primetiti. Odneo je televizor, laptop, 2 telefona, novac i lični nakit. Meni ovo ne liči na nikakvu romansu koja je navodno postojala između ovo dvoje ljudi. Meni ovo liči da je Milan kao mladić koji je radio u gradskoj čistoći na neki način upoznao ovu nesrećnu ženu i odlučio je da izvrši pljačku i ubistvo sa umišljajem. On je došao sa namerom da opljačka ovu ženu. I to je i uradio. Navodno, on je u policiji rekao da su njih dvoje te večeri bili strašno pijani. Ja ne znam da li je Vesna bila alkoholičarka i kako je mogla da bude alkoholičar, kako tvrdi Milan, da su oni često voleli da se napiju zajedno, jer kao što sam rekao, ona je pila lekove za srce. Tako da i ta izjava njegova mi ne pije vodu, ne znam da li je prilikom obdukcije utvrđeno da li je u stvari Vesna bila pod uticajem alkohola ili ne. Ja čisto sumnjam da je ona bila pod uticajem alkohola, ali Milan kaže oni su se često napijali. Valjda bi to znali njeni prijatelji sa posla, njeni prijatelji sa tih putovanja, ili bi komšije rekle videli smo Vesnu više puta pijanu. Ona je samo to radila sa Milanom, znači krila je i ljubav od drugih koju je imala navodno prema Milanu, krila je i ljubav prema alkoholu koju je samo ispoljavala kada je bila u društvu Milana i sve je krila kao zmija noge. Jedino, eto, nije uspela da sakrije sebe od ovog čoveka koji je navodno s njom bio godinu dana u vezi. Ja mislim da je Milan celu ovu priču izmislio zato što ima Edipov kompleks, zato što najverovatnije možda je kao zli Perica iz jednog filma mrzeo svoju majku, a da to nije smeo da joj kaže. Možda je u ovoj ženi video neku svoju drugu majku, bez obzira što je ona u tom trenutku bila živa, i hteo je na neki način da se osveti svojoj majci tako što će ubiti nesrećnu Vesnu. I ne samo što će je ubiti, nego će je i opljačkati. Jer on je pretpostavljao da Vesna u svom stanu ima veću količinu novca i da ima veću količinu nakita. Jer je primetio da nekoliko puta ova žena je menjala svoje naušnice i da je par puta imala i neke
narukvice na rukama koje nekada nosi, a nekada ne nosi. I došao je do zaključka da ona posjeduje možda i veću količinu nakita i odlučio je, eto, to će rešiti neke moje probleme. Ne znam samo koje probleme. Da li je mislio to da popije sve u onoj kafani pored gradske pijace, ja to ne znam, jer nije uspeo ništa da proda od svega toga što je otuđio iz Vesninog stana. Sve je, znači, policija pronašla i sve to što je pronađeno bilo je zapravo i ključni dokaz na sudu da je Milan Mladićević izvršio ubistvo sa umišljajem radi koristoljublja. I zbog toga je tužilac protiv Milana podigao optužnicu po članu 114 za teško ubistvo, gde je predviđena kazna od 10 do 40 godina. Suđenje je trajalo nepuni godinu dana i 20. marta 2019. godine Viši sud u Kragujevcu je Milanu izrekao kaznu u trajanju od 18 godina zbog ubistva Vesne Grujičić. Milan se i dan danas nalazi na izdržavanju zatvorske kazne. Najverovatnije imaće dosta vremena da shvati značaj onoga što je uradio i da se najverovatnije i pokaje zbog toga. I on je pokušavao sve vreme suđenja da obmane sud i da pokaže sebe kao neuračunljivu osobu. Čak je sudiji govorio da je on nekoliko puta i dolazio u stan pokojne Vesne, a na kraju krajeva video ga je i onaj komšija sa ulaza, da je nekoliko puta ulazio u zgradu. A Milan je rekao, ja sam dolazio da proverim da li Vesna u međuvremenu nije vaskrsla, odnosno oživela. Mislim, totalno ludilo. Međutim, sud je došao do zaključka, a i ja sam isto takvog mišljenja, da je Milan zapravo dolazio u taj stan više puta kako bi ga sredio i očistio od navodno svojih otisaka koje je ostavio tu negde po stanu. Jer policija kada je radila uviđaj, ona je primetila da su maltene sve stvari očišćene nekom krpom, međutim na nekoliko mesta je ipak pronašla njegove otiske. To je bio ključni dokaz da je on te večeri bio u stanu, na kraju krajeva i priznao je, i smatram da je ova sudska presuda mogla biti i veća, ali ajde sada da ne ulazimo u olakšavajuće okolnosti koje je sud uzeo u obzir prema ovom čoveku. I ajde ja sada da kažem sa moje tačke gledišta da je sud doneo ispravnu vremensku kaznu, odnosno presudu prema Milanu, ali ja nisam siguran da su takvog mišljenja i Vesnina deca. Ja sam ubeđen da oni misle da je ova vremenska kazna zbog smrti njihove majke premala i da Milan nije dobio adekvatnu kaznu zbog ubistva njihove majke. A zašto ovo kažem? Zato što nekada u bivšoj Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji, ako bi se uradilo ubistvo iz koristoljublja, ono je bilo najteži oblik krivičnog dela, za koje je obično kazna bila smrtna presuda. I smatrano je takvo delo najtežim posle terorizma, za koji je obično dosuđivana smrtna presuda. Osim ako lice nije imalo manje od 21 godine, onda je kazna smrti u bilo kom slučaju preinačavana po automatizmu na 20 godina zatvora. I smatrano je da tih 20 godina koje su preinačene i smrtne kazne u 20 su već u neku ruku pomilovanje za to lice i on ne može biti i vremenski amnestiran u vremenu izdržavanja tih 20 godina. I naravno da će mnogima ovakva jedna kazna od 18 godina za ovako teško krivično delo mnogima od nas delovati kao mala, jer nije čak uzeta ni polovina, nego manje od polovine. I ono što je isto strašno u ovoj priči, ovo krivično delo je moglo da prođe nezapaženo kao krivično delo ubistva. Ova nesrećna žena, Vesna, mogla je da bude sahranjena pod dijagnozom srčanog udara. Zamislite da je ćerka bila sprečena
da dođe iz Crne Gore i da nije došla i da nije primetila da fale određene stvari u stanu. Policija ne bi počela istragu oko eventualnog ubistva i ne bi naložila ni obdukciju. Zato neka ovo bude opomena svim ljudima koji imaju, ne daj Bože, neki slični događaj, da obavezno insistiraju i traže obdukciju svojih najmilijih. Da isti ne smeju biti sahranjeni, ne daj Bože, kremirani, bez obdukcije. Jer upravo ovaj slučaj nam pokazuje da su sve opcije moguće i kad ih najmanje očekujete. Jer zločin ne bira ni vreme, ni mesto, a ni svoje žrtve. Zločin bira samo svoje vojnike, kao što đavo određuje nekog ko će nešto uraditi. Bez obzira što vam deluje kao onako bebasto i bezopasno, kao što je Milan svima onako izgledao, kao čovek koji nije sposoban i koji nije u stanju možda ni mrava da zgazi. Eto, on je ubio jednu divnu ženu, majku dvoje dece i baku svojih unučića. Dragi prijatelji, sa nestrpljenjem očekujem vaše mišljenje u komentarima u vezi ovog slučaja, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.